Moram te nešto pitati. Izvolite. Šta ti misliš, da li je lepo da Toma dira Lunu po nozi za vreme žurke? O, pa nije lepo, ali ja to nisam primetio. Nisam to primetio, pošto sam sinoć bio sudija i jedno vreme sam proveo u sudnici, malo sam bio i do kazina, ali to nisam primetio u kojoj situaciji se to desilo. Dok su sedeli za stolom za kockanje ili, kako da kažem, namestila se Tomi, Tomi Luna, ta koja mu je zapala za oko, međutim on je rekao da se nikad ne bi mešao u odnos između nje i Slobe. Moram ti reći da ni Kina noga nije ostala bezbedna. O, pa znači to je zaredao, jao, znači on je išao redom.